prođe o mama. Da, da, lucica moja. Ovako me prstima pokazuje. Da. Kokoške on je tamo. Majke me danas bilo sa njim doma. Miljana, sad ću ti doneti čaši. Veš. Gdje spavaš, Miksi? Pa u svoj krevet. Joj! Mensur je opasan favorit, on će pobediti garantovano. Znaš kakvu podršku ima? Sam ja. A šta? Kaka je kod mene? Imam puno hejta. Samo su mi pisali Mensurovi, veruj mi. Znači, samo Mensurovi i niti više. Ne, ali ovako općento. Molim. Ajde, napolje ćemo. Niko, znači, samo Mensurovi, niti više. Niti i samo Mensurovi. I mamini, fanovi. I tako mi je lepo pričao i tako me je lepo lagao da vidiš mama kako sam spremila.